Pozdravljamo sve goste, posebno naše mladiće i devojke od 80 do 94. Članovi kluba penzionera u Obrenovcu organizovali su svečanost povodom uskršnjih praznika, posvećenu svojim prijateljima koji imaju više od 80 godina i redovno dolaze u klub. Bila je ovo prilika da jedni drugima potvrde da i u trećem dobu mogu biti kreativni, pisati poeziju, pevati i uživati u muzici. Svako ima svoje razloge zbog kojih klub smatra svojom drugom kućom. Meni mnogo znači ovo druženje, ja sam ovdje od 90. godine. Šta je najlepše ovdje? Lepe žene. Provodimo vreme po nekoliko sati, utorkom se skupljamo i tako, lepo nam je. Da li se vi među sobom nekako najbolje razumete s obzirom da imate približno isto godine? Normalno. Ima razumevanja dosta i tako, sve je lepo. Ovakva druženja su prilika da se zabave i pokažu da li su i dalje u kondiciji. Pesmu nemate nikakve tegobe više. Kad čujem harmoniku, skakalo bi voliko. Dolaze mi najviše lumpuje. Kad je muzika, jedina ja lumpuje. Ja oko sada počnem, ajte, to nema, niko ne sedi. Jel volite da igrate? Da. Penzioneri su organizovali i takmičenje za najtvrđe jaje, a pobedio je Todorović Janko. A za kraj druženja nekoliko saveta od Tihomira koji u ovakvim prilikama recituje svoje poučne stihove. Izbjegavaj slano, basno pogotovo, mada penzija pripazi na lovu. Kad penzija stigne da ne bude mane, plati obaveze, tebi što ostane. Ako želiš radost, život da produžiš, dođi u naš klub s nama da se družiš.